U ovoj epizodi vodimo vas u Božidarac na spektakularne nastupe sastava Iza i Crva. Moram da ti kažem da je spektakularan nastup i da sam ja ubedljivo vaš najveći fan ovdje. Hvala. Nema na čemu. Kako si ti zadovoljan? Jako zadovoljan. Zbilja. Mislim da je bilo super, da. Znaš Unu? Znam Unu, znamo se Una i ja previše dugo. A da li Una zna Crve? da, Crve, znam i Kriške i Crve i Dači svirao i tu si Lago i kako se zove bend, još gomilo bendova. On je zapravo bio prvi gitarista, biti pa ti bio. Prvi prijatelj koji je htio malo da pomogne da ovaj... A menjaš ti članove non stop? Pa... Nemoš to tako je. Da. Mora ono. Pa nije. Ma može, nije. Važan je kontinuitet. Sad je Damjan ustalio ekipu, koliko se meni čini, i to je to. Pričao sam malo tamo s ekipom i otprilike... Sa kojom ekipom? Misliš sa publikom? Ne, pa publikom, ali ozbiljnim akterima iz publika. Da. I konstatacija je da, ne postoji svetski festival gde bi ljudi mogli nešto negativno da kažu ovamo kad biste nastupali. Jeste, to je tačno. Moram da se složim, jeste. Stvarno je liga ovaj bend. To je sada glupa priča, ali ne možeš, nažalost, Beograd da sviraš prečesto, jel? E, tu je Mrav. Jel? Da, sali iz Mrava je tu. Da, video sam ga. Bez veze kažem, jel, video sam ga, da. Mahnuli smo jedan drugom. Znači, Mrav je Crvi došlo Mrav, da, jeste. Mrav je došao da čuje crve. I Mravi u fazonu, crvi su, znači, uz Mrav, odnosno posle Mrava. To je odličan stav. Da. Dobro, to je potpuno fantastično. Je Luna otišla zaista? A ne, tu je. Dobro je. Dobro. Luna, koliko voliš crve od 1 do 10? 10. Se čuva za crve? Jesam, da. Dače je ekipa. Mravi i crvi, da napravimo koncert. Pa opa. Mravi i crvi. Ja upravo radim na tome. Još neke životinje da nađemo domaće. Možda Hrček da bude tu negdje. Hrček mora da organizuje, to može kod Hrčka da... Ne, Hrček da peva, ja sam čuo da Hrček voli da peva. Ne, kod Hrčka ćemo da sviramo na gajbi. Ma neka Hrček peva, a ne si konzervativ. Hrček. A sada malo iza. Odlične, da. Sad sam pohvalila. Rekla sam da je nadjačala u prazninu u Božidarcu. Ima malo problema sa zvukom, ali to se Milena nije se ošto primetila. Ima snažan glas, lep baš.
devojkom sa rock'n'roll scene si u najboljim odnosima? Najboljim sa Ognjenkom? E. Lakićević iz Autopa, ali da, da to neko više. Neko ličite, pa imate sličan senzibilitet. Možda po kao povučenosti malo, na sceni. Malo, da, dobro, ti si još i okej. Okay. Kako si sa Ognjenkom Lakićević? Znam kako je podrška važna, super, da. Ja sam drugarice već godinom. Upoznali su tako što je ona čula za Biti pa Tibi, pa nas je pozvala da budemo predgrupa, dva puta smo, jedno smo čak i ovde svirali predgrupa u parku. Tako da je podrška jako bitna. Anja sve montira, pazi šta pričaš. A stvarno to lepo da ispane montaži, jo? Da. Ovo može se secka tako. E, na šta sam htio te pitan? Ko je Andrija? Andrija? Andrija je jedna moja simpatija. Za rukav te vučem. Se neke simpatije, bivši momci. Pa da, ja pevam te ljubavne pesme, kao bajega. A ima još neki tip, se pomeni, Milutin? Milutin, da. Ko je Milutin? Pa Milutin je... to otkrivati, možda da ne montiramo ovo. Zar svaki ima neku svoju verziju Milutina koje, ne treba, koje ne znači otkrivati ljudima, tako da možda... Da. Ne, nećemo da otkrivamo koje Milutin. Ne znam, aj mislim i ne znamo koje Milutin. Da. Na prvom mestu liste ove nedelje nalazi se... Ako želite da promenite stanje na listi, glasite na sajtu jelentop10.espresso.rs i pišite, predlažite, slavite rock'n'roll na jelentop10minuta@gmail.com.